Mi ćemo da im iznesemo naše iskustvo, kako smo se mi ponašali, šta smo mi radili na putu, koje sve propise nismo poštovali i kako smo prošli u životu, kakav nam je život bio pre saobraćajne nezgode i kakav nam je život posle saobraćajne nezgode i kako smo nastavili da živimo i kako smo izašli sa tim, da kažemo, problemima vezanim za osobe s invaliditetom. Moraju da čuju i da znaju naše greške koje smo mi pravili i šta smo radili da smo došli u stanje u kakvom se danas nalazimo. Da kada se nađu oni u nekom iskušenju da sednu za volan pod dejstvom alkohola, da prekorače brzinu, da urade bilo kakav prekršaj, samo da im jedan delić naše priče ovog danas prođe kroz glavu i da, ajde da kažemo, stisnu kočnicu i da razmisli još dva puta.